Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo na Serbian CSGO kanalu. Baš odavno nismo otvarali case-ove, ima jedno 15 dana, zato što sam se iznervirao u zadnjem videu, jer mi ništa bukvalno nije htjelo dati, samo smo dobijali plave stvari i u prethodnih 5 videa gde smo otvarali case-ove, 10, 15, 20, 30 case-ova po epizodi, ništa se lepo nije desilo. Znači, najbolja stvar koju smo mogli dobiti je neka ljubičasta stvar, znači nož ni da primiriše. Tako da, ljudi moji, ja osjećam da će ovaj današnji dan da nam da nešto lepo i spremili smo se danas da otvorimo bar 10 case-ova, a ja bi čak išao na 10-15. Tako da, ljudi moji, da ne dužimo, ovdje imamo neke case-ove, pa ćemo za sljedeće otvaranje kupiti neke malo bolje kutice, možda one crne. Ali ovoga puta u ovoj epizodi idemo, ljudi moji, da otvaramo ove žute i da vidimo šta možemo dobiti. Valjalo bi danas da dobijemo bar ovaj crveni kalaš, ako je nekako moguće. A zlatno, ne znam, da li smijem da pomislim na to uopšte, jer crveno da dobijemo je jako retko. Pa ajmo da otvorimo taj case broj 1. Ajde, brate. Idemo, prvo pa muško, daj nešto dobro. Ajde, nemoj plavo posle 100 dana, molim te. Joj, brate, ovo nikad do sada nisam dobio, ali brate, ništa posebno puška. Morat ćemo da idemo dalje. Ovaj drugi case, saluti na radost. Idemo, ljudi moji, inače danas će biti narandžasti facecam, ako ste za to, bacite like, bacite komentar. Da li da vratimo narandžasti facecam ili da držimo i dalje green screen. Idemo, ljudi moji, na case broj 2. Ovdje mora da bude nešto dobro. Nemoj samo plavo, brate, molim te. Dobro je, barga. Barga malo prebaci. Dobro je da nije plavo. Idemo, ljudi moji. Galila. Lepo izgleda ova puca, mogao bi da je nosim dok se rešetam sa protivnicima, nije loše za početak. E sad, ide treća sreća. Mora da bude nešto dobro. Plavo, ljubičasto. Šta sad ide? Pink ili crveno? Možda čak preskočimo i pink. Odemo pravo na crveno. A ako završimo na zlatom, ne znam, brate, prevrnut ću se ovdje sa stolice, prevrnut ću ovaj zid iza mene. Idemo, ljudi moji, na case broj 3. Ajde, nemoj da ga vraćaš samo na plavo, molim te. Nemoj, brate. Kad počne da mi daje ovako duplikate po 100. put, ja ne znam šta bi mu radio. Ajde malo da mu promenimo kuticu. Možda će ova četvrta malo crnja da da nešto lepo. Šta ovdje možemo da dobijemo? Također jedan kalaš koji je mnogo, mnogo lep. M-ku, ma možemo da dobijemo mnogo lepih i dobrih stvari. I na kraju rukavice, ali to da se desi, ne znam, jedan u milion case, ja mislim da daje ove rukavice, brat. Ajmo, idemo na case broj 4, pink, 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 prođe pink, prođe još jedan pink. Okej, dobili smo M4, ljudi moji, puca, lepo izgleda. Tako da, ovo može čak i da se koristi u partije, brate, ne izgleda loše uopšte. Ajmo sljedeći case, malo da ga promešamo i idemo, ljudi moji, na zmijicu. Ajde, daj nešto dobro, brat. Rekao sam, ljudi moji, da ću u jednom videoklipu ili live-u kupiti 200 case-ova i ima zajedno da ih otvaramo i na kraju da vidim da li ću dobiti neku zlatu stvar ili ne, pošto je ovo totalno ludilo. Evo, za sad smo dobili najbolju stvar koja je mogla da se desi. Ljubičaste boje. I ništa preko toga. Ajde, davaj, davaj. Next. Ajde, brate, spusti ga lepo na crveno ili pink. Nemoj me zajebavati više sa plavim i ljubičastim. Ja, brate, koliko ovog skina imam? Ja mislim 10 komada, ako se ne varam, brate. Morat će svi da idu na trade. Ajmo mi malo da se vratimo na ove case-ove ovde, jer je on na početku dao odmah ljubičasto, znači je plavo pa ljubičasto. I nadam se da ovoga puta neće biti ni plavo ni ljubičasto, već pink ili crveno. Ajde, baci ga negde, malo levo, desno, van plavog, ako je nekako moguće. Da li je moguće
da u posljednjih 5 epizoda gdje smo otvorili 100 kejsova, ne da ni jednu pink stvar. Uska haljina iznad kolena. Ajmo! Možda je bolje da ga ne mučkam, brat. Nemoj mi to, već ga imam na tone. Lepo izgleda, ima da broje koliko sam ljudi upucao u čelo. Al već ga imam. Još malo pa ne stalo. Vraćamo se, ljudi moji, na case gdje je zmija u krugu i da vidimo da li možemo dobiti neke dobre stvari. Pogledajte kako dobro izgleda ovaj revolver, brate. Iako je ljubičast, mnogo lepo izgleda skin. Inače u ovoj kutiji mnogo lepo izgledaju skinove, brate. Puni su boja i nekih ludila, ali ajde, ljudi moji, da konačno da nešto dobro, ako je nekako moguće. Galila! Plava, naravno. Ne može bolje. Otvorit ćemo, ljudi moji, još 3, 4, 5 kejsova da vidimo da li ćemo šta dobiti ili ne. Ali nekako mi ovaj dan smrdi da će biti kao u prethodnih 5 videa gdje smo otvarali kejsove. Znači, krompir jedan veliki i ništa dobro. Daj bar ljubičasto to, vrate. Mislim da imam, ljudi moji, ovaj Glock. Ali bolje išta nego ništa. Bar da se ne zaustavi na plavome, eto. Ovdje je 100% nešto dobro. Sto posto. Joj, moj ti. I dalje se nadam da ću da dobijem nešto ovim kejsovima. Čekaj malo da ga iskrenem ovako, da nije fora u tome. U čemu je caka, brat? U čemu je caka da se dobije neka pink stvar crvena? Evo prođe, Bog otac, i na kraju meni da samo plavu stvar. Znači, jel moguće ono dve pink stvari za redom su prošle? Crveni kalaš, sve prođe i na kraju, naravno, meni plava stvar. Ćao, Serbo. Idemo, ljudi moji, posljednja dva kejsa, idemo na prvi kejs i posle još jedan. I to je to za danas. Opet smo ga izduvali kao niko i ništa dobro nismo dobili. Iako smo otvorili sigurno 15-20 ovih kejsova. Evo tu pink stvar. Ne vredi, on je zaglavljen u plavome, u bizonima, u duplikatima. I nikako da izađe odatle. Uska haljina iznad kolena. Idemo, ljudi moji, na posljednji kejs u ovoj epizodi. Verujte mi, nećemo stati. Bacite like na ovu epizodu obavezno. Da nastavimo da otvaramo ove kejsove proklete. I da dobijemo konačno taj nož u kavici ili neku crvenu stvar, brate. Nema šanse. Znači, šanse nema. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali i vidimo se vrlo uskoro. Kupujemo još kutija i verujte mi, doći će ta stvar dobra koju čekamo već mjesec dana. Ćao!